I ovog 14. maja vašarište u Ljubiću bilo je ispunjeno prodavcima najraznovrsnije robe, alata, nameštaja, odeće, obuće, pokućstva, a održala se istočna pijaca u prepodnevnim satima. Nisu izostale ni dečije zabavne igre i ugostiteljske šatre. Sve na jednom mestu, pristupačne cene, ali i tradicija, privukli su veliki broj Čačana. Ipak, kad su džepovi prazni, ništa nije jeftino. Inače sam kupio jednu starinu gusle, to mi je najdraže nešto što za neke male pare, to se samo na vašaru može kupiti. Zato neka dođu i Čačani posete vašar i tako. Vi ste fino, pa jednog slona ovako i to za neke sitne, sitan novac. Planiram nešto da vidim od neke krpe, nekog veša, tako nešto, ništa posebno. Kako su cene? Onako, nisu baš ni niske, ni visoke, ali narod slabo kupuje. Pa zaradili smo jednu majicu i neke stoličare. Kakve su cene? Solidne, korektne. Ko hoće da radi, može da priušti da kupi. Ko neće, može da sam kuka. Stvari neke seljačke proizvode. Papriku, paradajz i tako. Ima li, jel? Ima svega. Svega ima, samo ko možda radi. Samo para nema, kaže. Jes, jes. Cene se, kažu prodavci, nisu značajnije menjale u odnosu na prošlu godinu. Oni koji su iz okoline grada na Moravi kažu da kupovna moć građana opada. Međutim, prodavci iz drugih gradova misle da je u Čačku značajno bolja situacija nego u drugim delovima Srbije. Bilo kako bilo, od igle do lokomotive moglo se danas naći na vašarištu u Ljubiću. Kakve su cene? Cene isto kao zadnjih 5 godina. Koliko su isto tiše? 50, 80, 100 dinara, zavisi kako šta. A jeste li vi podigli cenu odnosno prošlo? Ne, čak smo i spustili cenu niže, ali uzalud. Čovjek šta će kupiti ako primi 20, 25, 30 hiljada platu, on će gledati da kupi, da preživi, a ne da kupi ove drangulije kod nas. Osjeća se da je kod vas platežna moć malo veća nego u drugim gradovima. Da. Jel to znači da prodaja ide dobro? Ide dobro, ekstra dobro, da. Vidi se da je Srbija počela da napreduje. A kažete šta prodajete? Prodajem čizme gumene. Koja je cena? 1000 dinara. Koja je cena? 4500 dinara. Koje je drvo? Metru. Ima hrastovina, ima cerovina, grabovina. Ali prodaja? Loše. Vašar je tradicionalni oblik narodnog okupljanja u Srbiji iz vremena kada nisu postojale prodavnice u današnjem obliku. Obično se organizuju u vreme nekog praznika. Majski vašar u Ljubiću pada na dan svetog proroka Jeremije.